Jel će, ko radi najavu? Jel ćemo najavu posle kad se pa napijemo? Ma, brate, može i sad, ajde, lađo. A šta, kako se radi to? Kako se radi to? Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u naš novi video, ovde Muđa. ne znam kakva je najava. Ajde, najavi epizodu. A? Najavi epizodu. A kako treba? Ovo je tvoja kamera. Ovo je tvoja kamera, najavi epizodu. A kako treba da najavi? Ne. Ako god želiš. Ovo je 25. A kako se to inače radi? Mislim, treba da ima neki fazon ili šta? Dobro, dobrodošli ljudi u novu epizodu i u ovoj epizodi ću vam pričati kako je Nikon bolji od Sonya i Canona. Ne! Halogenit podcasta. Podcast. Znači... Aj ti najavi, ti si bio već. Da, pa ja, ne, pa ja sam najavljivio. Hoćemo zajedno, kao ti reći, kažeš jednu reč, ja jednu reč. Ajde. Ajde. Ćao. Hoćeš ti prvi? Ajde, brate. Ćao. Dobrodošli. Pa dobro si rekao da sam ja prvi. Ne, ja sam prvi. Dobro, ajde. Ajde ti prvi. Dobrodošli. Ćao. Što ćao? Ćao, treniraš. Dobrodošli u novu epizodu Halogenit podcasta. Idemo. Dobrodošli. Evo, ja ću sad vodom, brate, ali to je sa čovekom. Ali, dobro došli. Živjeli žile, živjeli žile, brate. Opa. Dobro došli u 25. epizodu Halogenit podcasta. Dogovorili smo se da to bude ranije, ali nema veze. Pa ne, sad čekao si. Dobro, koja je epizoda? 20. Ne znam da se da će. Nije 8. 25. Brat se tek setio mene posle 20. epizode. Pa lako, ti si na četvrt, brate. Dobro. Ti si nam povratnik. Da. Mislim da ne mora se predstavljaš, već sam te jednom na tu muku stavljao. Da, nebitan lik danas. Igor Đorđević. Igor Đorđević. Zvezda prve epizode. Zvezda prve epizode. Sad ubaci ono... Zapiši. Ćao, Muđa ovde. Ali zato... Aha, ja... Ja. Lazare, dobrodošao u Halogenit podcast. Hvala što ste me pozvali. Nema na čemu. Baš je lepo. Ne znam da li drugi put. Predstavi se publici našoj dragoj. Nisam se spremio za ovo. Pa dobro. Čekaj, stani. Morali s početka. Ne, nisam se spremio za ovo. Čekaj, kako se predstavim, brate. Ajde, nemoj mi to pitanje. Pa ime i prezime, brate. I marka aparata, brate. E, može. Dobro. Šta radiš, odakle nam dolaziš? Dolazim iz Kraljeva i bavim se fotografijom, naravno. Zato sam i ovde, valjda. A ne zbog alkohola, ali živeli. Živeli. Dobro. Živeli žile, samo trenutak da... Živeli. Živeli. Koristim Nikon i objasnit ću vam zašto je Nikon bolji od njih dvojice. Mislim da neću uspeti u tome. Baš mislim. I ja sam na Nikonu, brate. Šta si ti na Nikonu? Šali se. Dobro, ne, ne, izvoli slobodno. Ne, samo ti. Samo ti. Ne, ti. Elem, tema današnje epizode... Baš sam se dobro predstavio inače, brate. Da. Kaže, predstavi se i onda kaže, šta sam imaš 30 sekundi, kreće. Ne, ja sam, brate, inkognito skroz, znači, ne znam niko i dalje ko sam ja. Ajde, Lazar Tomić, može ti to? Ja sam Lazar Tomić. Dalje? Na Instagramu se zovem Lazo, a i dalje ljudi ne znaju kako ja izgledam. Jer... Pa imaš sliku da izgledaš kada imaš 40 godina. Pa da, znači ljudi misli da imam 40 godina, a zapravo imam 18. A na ličnoj karti mi piše 28, ne razumem. Ne razumem ni ja, brate. Ništa, brate. A šta fotkaš? Da li smijem da kažem? Smiješ, brate. Pa, brate, svadbe. Šalimo se. Pa šta mislite, brate, ako koristim Nikon, šta mogu da fotkam? Pa dobro, da, mislim da je ovo... On je mislio da ja to volim sebe. Pa, mislim da će tako ispasti. Ti si Nikonđija. Ti sada... Sonđija, ali bivši Nikonđija. Jest, kao i ti. Eto. Kao i on. I ja, bivši Nikonđija, ali sada Canonđija. A što vi kad niste počeli fotografijom da se bavite, zašto niste uzeli Canon prvo u ruke? Zato što je Nikon je tad bio nekako, on je D5000, to baš nekako sladak, primamljiv. Jeftiniji. Pa ne znam da li je bio jeftiniji. Nije bio jeftiniji, ja mislim da je samo... Ne, samo treba da priznate da Canon je izgledao kao...
Family friendly, brate. Family friendly. Da, da. Izgleda. Ali loši izgleda, brate. Pazi, znači D5 stoje, imao je ekran koji se izvlači i to je bilo. Da, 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 bilo, da, brate, to je baš bilo dobro. Ja sam još teo da kupim D5000 i onda izašao D5100 i kao. Onaj D5000 ima ekran na dole. To je prvi D5100? Da. Moj brat. To je moj. A ti? Hoćete da idem ja? Ja sam ovdje da mi bude vruće, brat. Ajde, ugasi to u klipu. Šta ja? A da, D3100, a što bi ja pričao, brate, ja sam već to rekao. Ti si stariji, ja sam zaboravio, pa znaš kada je to bilo. Čekaj, kako na D3100? Što nisi D5100? Pa ja sam kasno počeo. A, kasno si počeo. Ali sam brzo napredovao. Ćao, ćao, treniraš. D3100, šta si onda uzeo? Ne, on pita kako nisi na 5100, nego sam na 3100. I ja kažem da sam kasno počeo, ali sam brzo napredovao. Brzo napredovao. Znam kako to ide. Da. A što si uzeo D3100, a ne 5100? Pa, brate, nisam znao ni šta da uzem, ni da li Canon, da li Nikon, tad Sony nije ni bio aktualan, ni jedino televizori su bili aktualni. A objektiv? Objektiv, brate, je 8105, druže. Ti, koliko loš objektiv, brate. Jel ga imaš i dalje, a? Ne, prodao sam, brate. A čekaj, nešto je sad glavno pitanje. Zašto smo nas dvojica razumeli i shvatili da treba da pređemo na drugi sisteme, a ti si ostao na Nikonu? Pa, slušate mnogo internet, brate. Ja nemam Wi-Fi kuće. Ajde, ubedi nas, evo, ubedi nas, zašto je Nikon bolji? Po svemu. Pa tera po svemu, bukvalno. Po čemu? Po svemu, zato što normalno... Kao mene, ljudi... brate, profesorka iz biologije kad pita. To je iz biologije kad me pita, brate, kao da mi objasnim nešto i kao, pa bolje, brate. Nisam se spremio, brate, ali realno Nikon je bolji. Znači, šta se najviše koristi u Evropi? Pa, je li imaš statističke Nikon, podatke? Nikon, da, Nikon. A kod nas je Canon. A što? Srbi gospoda, brate. Zato što se vi držite zajedno kao neka grupa, brate. Ne, ono, da li si, namerno da li si protiv video, nas, namerno. Da li si video jedan mim za Canon da je krompir? Da li si vidio jedan reel to ti je, za Canon pazi sad, da je krompir? Ne, pazi sad. To ti je ista priča kao Samsung i iPhone. Zašto iPhone useri nikad ne prave mimove za Samsung telefone? Gospoda. Ne, brate, nego zadovoljni svojim proizvodom i to je to. U suštini. Pa znači Canon GS su zadovoljni? Ne. Nego. Pa zašto oni prave mimove za Nikon? Znači, kapiraš, nisu zadovoljni, nego moraju da se takmiče, kapiraš? Ne znam ja baš. Zbog čega je Nikon bolje? Pa zato što ga ja koristim, brate. Brate, znači... A on ti je merodavan, brate. Ja sam merodavan, brate. Ozbiljno. Daj mi pluseve i minuse. Budi objektivan. Objektivan. Znači, izgled samog aparata... Pazi, izgled samog aparata... Šta? Dobro, ovo je moj deda koristio, brate. To sam ja koristio. To je moj mezimac. To je pravi. Ne, reci samo ljudima kako ti se zove studio. Da. Kadar na... Ne, dobar, dobar, ba to dobar. E, ali uzeo crvenu kapicu da se izvuče, znaš, brate. Da, da, kao, da. A gde garnituru, brate? Ješ, ja nemam žutu kapicu. Garnitura je žuta, brate. Ma ne prave ih, brate. Pa kako, nema brate? Ništa za Nikon G, brate. Za Canon G ima sve. Ti stvarno si hejter, brate. Da, sad ispada da sam ja Canon user, brate. Mm-hmm. A i čak i Sony ima, brate, crvene boje. Nemam pojma, brate. Sony nekako neutralan. Da, elem, uglavnom, da. Studio, da, znači D3X, to je po Nikonu neostvarenoj želji. Da, nazvu studio po aparatu koji nikad nije imao. I boje u studiju i boje brenda su u Nikonu. Ja i dalje čekam da čujem zašto je Nikon bolje. Pa za svadbe, brate. Pa za, to je bukvalno najlepša fotografija su svadbe. Sony za naj... Sony. Canon. Bravo, brate. U Canonu se htio da priču. Znači, Nikon je za žurke, za sve bukvalno bolji od Canona i Sonya. Zbog? E, zbog toga što... Samo... ima bolji... Kako se to kaže, brate? Bolju saradnju sa licom. Koji koristiš na aparatu, da. Ja mislim da. Oni su još 91. ostvarili saradnju. I onda... Ne, ozbiljno, na samoj žurci. Ja mislim da, znači, kad sam koristio i Era sam probao, i Sonya, znači, meni u ruci i dalje Nikon je, više mu verujem u mraku. Što se tiče fokusa. Pa, ne znam, generalno mirrorless i da li je u mraku malo lošije fokusiraju. E, na primjer, to je druga priča. DSLR-ova.
Izvolite, imate reči, Igore. Hvala. Pa mislim, vidi, moram se usaglasim sa njim, složim kako god se reklo. Mislim da je u pravu do nekle... Ništa, brate. Treba imati, brate, baš ono. Večeras. Ne, stvarno, ja sam na D610 stvarno i sa SB800 i sa slabim, mislim, on je star blitz, brate, 100 godina. Stvarno sam ubadao fokus u kojim god uslovima. Znači, nemaš nikakav izvor svetlosti, brate, to gađa fokus i to je to. Što se tiče Sonya na A7 III, on stvarno u low lightu ume da maši, ali imaš onu foru kao da zaključaš na kako se zove, na objektivu fokus ili koje dugme god da podesiš za to. To je mnogo posla. On gađa, pa nije mnogo posla, to ti opet dođe kao DSLR, odnosno kao Nikon. Ali opet nema taj osjećaj. A ne, pa mislim, sad ne znam što, ako je bilo pitanje o osjećaju, onda okej, okay, brate. Ako da. Je bilo pitanje o razlici u Nikonu, Sonyu ili Canonu, mislim, to je sad ono, stvar izbora. Ali ja pričam da stvarno iskustvo sa Nikonom što se tiče tih nekih stvari, stvarno jeste ono ludilo, bez obzira što mu AFO lampa, brate, mu je katastrofa bila i jedva je bacala ono, ono svetlo. Žuta ko građanski. On je gađao, znaš, on je gađao. E sad, naravno, na Blendi 1.8 i 1.4 nikad ti nisi mogao da ubodeš ono, kvalitetan fokus, odnosno tačan fokus. Na mirrorlessu to možeš, ali ume da maši. Koji ljudi recimo, ne mogu ni da vide. Mark 4, malo sam se uzbiljio ako treba ono, neću. Odvrnite ga malo. Dajte malo dva prsta ovako. Kako se zove? Ne, pa previski. Čaj. Ne, ode sto. Sad ozbiljno pričamo. Što se tiče Mark 4, brate, ona stvarno je dosta kvalitetnija od Mark 3, to vidim i kroz iskustvo ono, kolega i kroz svoje neko iskustvo. Tako da, eto, ako pravimo paralelu, brate, ne mogu da kažem, dobar je Nikon, verovao ne, donekle. Da. A dobro, ja pričam o tome za žurke, zato što ja to radim sad trenutno. Znaš što je meni? Pa nisi se predstavio, brate, u tom svetu. Pa nisam. Da se prestiš. Ba dobro, inkognito sam i dalje. Da otkriju. Možda ću post. Kroz da, epizodu. Kroz epizodu. Meni lično, ja sam mislio kad sam prelazio s Nikona na Canon, da će mi biti pakao zbog fokusa, kako će da leži u ruci, kako ću bez gripa, na Nikonu sam imao grip. Ja sam tada uzao PD Mark 4, oduševio sam se. Kako a nisi mogao da kupiš grip? Nisam tada, kupio sam sve ostalo, bio sam zonu gripa otpada. I M što sam bio fazon kako će da leži u ruci i ja sam, tad sam prelazio sa D700 na PD4-ku, obožavao sam fokus na D700, jer upravo to, u mraku, na centralnoj tačci, uvek mi je ubadao. Jeste. Tački ili tačci? Može kraj epizoda. Nikon ili Canon. ili, brad. Ili. Mac ili Windows, brad. Nisam napisao ili, možda ću nešto na bumu. No, to ćemo poslati, da, lagano, kad se napijemo. Kad se napijemo. Ne, izvini, nastavi. I plašio sam se kako ću da se naviknem na fokus, pošto je skroz drugačiji fokus, drugačiji osjećaj fokusa, ali sam se navikao ovako. I mislio sam da su Nikonovi meni najbolji na svetu. Kao, dok se nisi navikao na drugi. Ne, samo dok nisam prešao na Canon, video su mi meni 500 puta bolji. Sad to je još jedna stvar. Nikon na meni mi deluje neko dečije, čudan mi je. Ne znam. Mogu ja? Ajde, evo, dešava se situacija da Andrej radi na Nikonu. I trenutak kad on prelazi na Canon, šta on prestaje da radi? Na Nikonu. Koji tip fotografije, ali bravo. Hvala, vrti. On prestaje da radi rođendane, prestaje da radi, znači, to, žurke i ma kreće laže, da radi. Bre, laže, nema šanse, vidio sam ga. A nije zašto, ne može, bre. Vidio sam ga. Ma, vidio si ga. Pa dodo sam. Pa što si dodo? Okay. Evo, o tome se radi. Što Nikon i dalje ostaje tu najbolji. Kad si video u studiju ne koristi Nikon? Retko. Retko. Da, Canon su uglavnom. Studio je Canon. Da. Ima malo Sonya, realno, malo. Ali tipa, ja Sony ne mogu koristiti za fotke, nema sile. Jedna digresija, brate, ako se to tako kaže. Na šta je poenta? Generalno, Nikonov file i Canonov, koliko sam mogu da primetim, je dosta jednostavniji od Sonyjevog. U smislu, znači ja imam... Da. Raw file, pričamo da, o fotke. Da, tako je, raw file. Gde ti, brate, imaš prosto par nekih parametara koje menjaš i ti dobiješ stvarno brutalnu fotku, brate.
Malo mi je... malo me neprijatno jer ga gledam u oči. Aj, gledaj njega, ako ti nije problem. Dok na Sonyu, brate, kad sam uzao Sony file, kad sam ono, krenuo da radim sa njim, ti, brate, imaš toliko nekih stvari da bi ti doveo taj file do neke ono normale, da bi to izgledalo kao ono... Šta, loši kao raw file? Nije, ne, daleko toga da je loši, nego kao da ima mnogo više informacija, ali ne mogu da kažem da to nema ni Canon, ni Nikon. Ne, neću da kažem kao da je loši u smislu Canon i Nikon ili obrnuto. Ovo nego... pričaš za Sony. Da, samo da mu je mnogo neko specifičniji file. Znaš, Sony, recimo, da, dok sam na Nikonu radio, ti imaš sad ono kao boju kože kod portreta narandžastu i svaki put, svaki put kad mrdaš narandžastu, menja se boja kože. Kada mrdaš žutu, menja se žuta. Na Sonyu, konkretno na 7.3, ti mrdaš žutu, on ti menja boju kože. Mrdaš narandžastu, on ti menja boju kože. Znači, nekako taj sklop boja je nešto tu drugačije. A to drugačije. Zavisi skin tona više. Ne, JPEG file na Sonyu je užasan. A ne znam. Užasan, znači gledam, probao sam, brate, nemoguće. Ne, pričamo o RAW. Ja pričam o JPEG-u. Pa dobro, ja pričam o JPEG-u, sad se ja prebacim malo. JPEG small? Da. Ja. Pikseli onako se vide, brate. Okej, okay, da popijem ja malo. A dobro, mi možemo da pričamo o čemu god hoćete, o tim fajlovima i svemu, brate. Znači, mi šta god da dostavimo tim ljudima koji gledaju na telefonima, oni pola stvari koje mi ne vidimo da. I zbog kojih provedemo bukvalno sate. Pa dobro, ako radiš za telefon sliku, onda okej, brate, ali ja ne radim, recimo. On radi za 13-18, brate. Dobro, on je bolje od mene, braću, idem. Još gore, još gore. Na 13-18 vidim. 13-18 je dobra volim priča, lepo, brate, to je dobra ne zarada. Znam, to je dalje standard. Ne, šalim. 13-18, 13-18, da. Da. Brate, koliko sam sati, dana i svega proveo peglajući fotke, bi to na kraju bilo na Instagramu, koje je 1350 puta 1080, što mu dođe malo jače od piksela. Desilo se pre 10 dana. Od piksela. Meni. I onda ti skontaš. Ili, što si ti imao situaciju, skoro fotke skinute svi transfera, znači, screenshot, ne znam. E, to mi se radi. Jel vam se dešavalo konkretno kod V-transfera? Meni se desilo, recimo, da mi gube saturaciju. Kockice. Ne, jedino ako screenshotuje, brate, ono... Ne znam šta radi. Ne znam šta radi, ali meni je sad pitanje da li da se ja javim ljudima i da pitam, e, šta radite to? Ili kao u fazonu, možda oni to hoće. Pa nije, brate, pa mislim... Ti se lomiš oko toga i onda kao, ono... Pa kao, brate... Neko ti baci Instagram filter, ti baci preko fotke, brate. A, dobro, nek baciš šta. Pa dobro, ne... Ipak koristim nikom, možda radiš to oči. Ajde, Instagram filter, okej. Iskreno, toga bi pre bilo više. Sad, ja retko vidim da neko stavi filter. Generalno, filtere na Instagramu se, mislim, više ne koriste toliko, bar ja ne vidim. Samo za story. Ja čak ni tu ne koristim. Ja samo za story, nekad mi malo, onaj, Friends. Ja mislim da je Friends, nije? Baš su mi odrli. Ili Paris, kako se zove? Ali, pre su stavljali, i to ono gde ti stavi ti u crvenu, ti stavi u senke. Bosna filter. Bosna. Sad to ne rade, ali čak ni ne krupuju toliko fotke. Ali to što se tebi desilo, bukvalno su kačili ono u kockicama. Ne znam što urade. Možda koriste neku drugu aplikaciju koju oni edituju fotku, a nije ono plaćena aplikacija, onda moraju da screenshotuju. Xiaomi aplikacija. Gupi Xiaomi, urade. Watermark dole. Da. Tako da ne znam, baš mi je čudno. Ono, da li treba da se ja javim, da li treba tu da ono, znaš, da smetam nekome, možda stvarno nekome to okej. Ali meni nije okej. Da, ni meni nije okej, ali... Za Instagram boli ljudi ovo. Ma da. Mislim, nažalost. Bitan je trenutak kako to izgleda tamo. Ja iskreno mislim, to zavisi od klijenta, brate. Od ozbiljnosti posla i od samog klijenta i to je to. Ono, mislim, viđao sam na Instagramu konkretno u poslednje vreme gde ljudi bukvalno ono, rentaju studio i ne koriste nikakvu rasvetu, ne koriste ništa, nego dođu ono, po danu i na dnevnom svetlu, brate, fotkaju telefonom. Samo zato što imaju kao cikloramu u pozadini, to je to. To je neko moje viđenje, zato što sam vidio kao da uđem u neki profil i vidim fazom 20 fotki različitih odrednih kombinacija, isti model, sve isto, sve slike telefonom. E sad, da li oni čekaju da fotograf dostavi materijal? Pa kao, ono, dok ne dostavi materijal, kače to. Možda sam izrentaju studio i kao. Ali ja više mislim da je to stvarno, jer nije prvi put da sam to video. Znaš, kao, sve fotke telefonom po dnevnom svetlu. I onda meni bude iz fazona kao... A možda su neki influenceri koji ono ne mogu da čekaju? Ne, modni brend. Ne znam sad tačno koji, mislim, ne bi ni rekao vrlo. Telefoni su sve bolji, ljudi sve više veruju telefonima. I sve su više ubeđeni da mogu da sve odrade telefonom. Realno je, ti sad da uzmiš, a ti si uzao 15-icu,
ti možeš sa njim da odradiš... Izvini. Promax. Ne razumem. Promax. Tako je. Excuse me. 256, tako je, to, 256 ili... To već razumem, izvini. 256 ili... Da, 256. Da, okay. Pa to je minimum. Ne možda uzmeš manje. To ti dođe nešto ko Nikon D3100, brate. Ovo što imaš i dalje. Ele, ti sad s tim telefonom, ti koji znaš, realno možda napraviš dobre fotke. Jedino što je problem kod snimanja. Ne možda ih štampaš snimanja. U billboard, može za Instagram da ide, ali... Znaš, tu dolazi problem sa telefon, aparat, jer čim razvučeš tu fotku, to je pozdrav, ali za meni Instagram... Meni bi mnogo bilo lakše kad bi znao koje pitanje ove pilota pričamo. Ne, a pazi, znači ja sam dobio snimak sa iPhone 15 Pro Max i sa Sonya, ne znam kojeg. Snimak ili fotku? Snimak. Aha. Znači, pričam samo o snimku. Znači, bačen je isti filter na oba, ja nisam znao šta je šta. Jedino što se vidi malo bolje šta, izvini, na aparat... iPhone? I Sony, aha, ne znam koji, u suštini. Znači, samo je što ima malo onako bolju dubljinu snimka, znači, eto, to je ono što je, sam skonto da je aparat. A, brate, znači, neko ko se ne bavi time, on bi bio prezadovoljan sa iPhone snimkom. Jedina stvar što je... Ovako dva prsta, brate, i dve kocke leda. To ti, ovo i ovo su... Za ovaj čaj od, nane. Nane. Ako može. Znači, jedina stvar što je iPhone jede mnogo memorije. Mnogo... Pa dobro, evo ti, ja imam 256-icu već koliko, dve godine i nešto. Jednom isto, sam nešto isto, malo brisao isto. I kao, okej, sam. Isto. Imaš iCloud? Ne. Mislim, imam ono što ti dođe. Imam ostalih drive-ova, pa... Ali ja, sam brisao, isključivo fotke koje prebacim sa aparata, ono zato što ih kao eksportujem uglavnom u najvećoj veličini, i onda ih airdropujem sa kompa na telefon i onda mi to puni memoriju, zato što ja umem da raspalim rafa. I video dosta umem da... Je li vam se desilo nekad da ste izbrisali fotografije ili da vam se desilo nešto sa hardom i da ste izgubili sve fotografije? Misliš kao da nisi dostavio materijala, da si ga prethodno izgubio? Ili to, ili da ono, bukvalno ste izgubili sve što ste radili, nikad niste prebacili na drive? Meni ne. Ali zato meni jeste. Pa to je četiri prsta ovako, zato. Ali nema veze. Jovan ima malo veće prste. Ma nema veze. To je vraćao što ti, brate, 3 metra. Ma nema veze, ej, nema veze. Sad ću ja prospem ovde da izjednačim. Dva prsta od početka, znaš. Ne, on je definitivno ovako. Ne, ali, brate, ovako je meni stavio gore. Stavio, brate, ovako, brate, bukvalno. Znači, to je to, brate. Pa, opustila ti se rukica, bebato. A nije njegova, brate, sad jeste. Ćao, treniraš. Elem, šta se tebi to desilo sa hardom? Aj, živjeli. Nije sa jednim hardom, meni se desilo sa tri. Kako sa tri? Aj, živjeli. Znači, pazite ovako, prvi hard koji je imao sve slike iz mog detinjstva, ono, dok sam bio skejter, fotograf, vamo tamo, ukradu mi na drugoj svadbi koju sam radio u Kraljevu. Znači, te svadbe su bile pod šatrom. To sam upao, ne znam ni ja kako, ne pitajte, bukvalno ne pitajte kako. Drugi hard disk dam drugaru, koji da njegovoj drugarici, koja izgubi. Znači, bukvalno ne stane. To je to, ne postoji više hard. Sa svim slikama, sa svadbi, sa rođendana. I onda treći hard koji je već ono, znači kad sam ja krenuo sa portretima na Instagramu, mislim, nebitno sad, ali Ćale bukvalno dolazi u tom trenutku da ja prebacujem slike i sad, znate kakvi su oni kratki kablovi koji dobijate uz hard? Uh-huh. E, ovako, bukvalno, ovako, kratak kabel i sad meni komp na stolu i visi mi ovako hard disk. Logično. Ko što je ono za CD-ove bilo za šolju, brate, ono, podmetač. Eto. I kaže Ćale, ej, dodaj mi nešto. I ja kako sam krenuo da uhvatim to nešto, bukvalno gurnem hard i on padne. I deluje kao backhand, brate. Da. A šta ti je bilo sad sa ovim zadnjim? Novog Đokovića. Gde sam izgubio apsolutno sve slike što sam imao portreta i sve što sam kačio na Instagram, sve raw fotke, bukvalno sam izgubio. A jesi kao, imaš to editovano ili? Imam, ali ne postoji više nigde. E, to je još jedna stvar. Znači, bukvalno ne ovite da budete neozbiljni kao ja, nego kada baš prodajete... Baš se može pretavlja, brate. E, pa dobro, polako. Voli, da. Ne, ja moram da pričam da je neko neozbiljan, jer realno bili smo svi u nekoj toj situaciji. Evo, da, znači, svi gosti su mu bili ozbiljni, brate. Pa dobro, mora i neko neozbiljni. Ne, pa zato i kažem, da. Ali vi me predstavite kao ozbiljni, možemo.
Može. Šta se s ovom kintijom radim? Fotograf. Znači, ako prodajete stari komp ili stari laptop, kupite hard disk, pa prebacite znači, slike i onda tek prodajte. A ja sam bio u fazonu, ma brate, kao kupit ću ja i onda se lik javio isti taj dan i rekao doći ću. Ja rekao, pa dobro, ajde, all delete. Šta bre all delete? Slike. Bukvalno sve sam slike izmišao. Jer je taj dan došao čovjek da uzme laptop. Ne vjerujem se. ja ne mogu da vjerujem da sam ja to uradio, brat. A nisam imao cloud drive. Ja... U tom trenutku. To je bilo pre 4 godine. Prvi digitalni sam uzeo taj D5100 2012. Znači to je sad skoro 12 godina od tad. Prvu sliku sa tog aparata ja imam. Sve čuvam. Imam ne znam koliko ono terabajta i terabajta. Tipa mislim da ukupno imam 15-20 terabajta. Sve mi je na hardovima. I uzu sam 8 terabajta cloud gde sam kao backupovo. Da mi se ne uzeo neki onaj station, neki brate, ono, ne znam šta je ono. Nisam, ne, uzeo sam samo čitač sa dva slota za hardove. I to mi je, tu je sve i milina. I meni bi bio, brate, da nemam ortaka, odnosno mog kuma, pozdrav za mog kuma s Texu sa ovom prilikom, brate, koji mi je obrisao pola harda, brate, ono kao čisto iz zajebanci. Aha, pa znači imaš i ti priču? Da, nego čekam da završi. Kao, prek! Jesam ja kum. Steko kumaro, brate moj, što si me krstio. Hvala ti, brate, na svemu. Pričat ćemo kad gosti odu, brate. A šta ti, izbrisati pola harda? Brate, znaš, ono kao ušu u particiju D, ono tad, i kao delete, ono kao all delete. I sad si ima ono kao sigurnosno, ono, ne ide ti od, nije shift delete, nego ti je kao ono delete i onda kao, da li si siguran i kao yes. I gleda bata ovako, znaš, ono kao ide. I on gleda i ja skačem, brate, ono s 2 metra kod tigar, brate. I na space, kao ono, samo kliknem da prekine. I nebitno, to je zauvek otišlo. Verovatno sam ja to mogao. Da. No, ovim putem pričat ćemo. A u kakav si odu. Čovjek? Čoveče. Sad gledaj u mene. Mislim, to su mi ono, kao što on kaže, neke slike nisu iz detinjstva, ali mislim, jesu ono, srednja škola, osnovna škola, što god. I uvijek sam imao sve i dan danas imam, sve imam stari komp, ono, kući. I nešto sam htio da dodam, ali što si joj dodao? Što sam dodao? Tako da, u suštini... I ti si ostao bez svega toga? Dodao još 10 kila sa strane. Tad nisam još znao kao da može da se vrati fajl, odnosno kao što sad, kao formatiraš karticu, pustiš i kao, nemam pojma, ima ljudi koji rade to. Pa nisam razmišljao u tom pravcu i onda praktično sam ostao bez toga. Ali ostalo je tipa, nemam pojma, polovina. A koliko ste puta koristili taj da vratite fajl? Ja nikad. Stvarno? Da, meni se desilo da mi hard ode, u stvari je otišlo na pajanje. I onda sam samo našao onaj kao case, kako god, što ima struju direktno u njega. I onda šta, tip... napajanje od harda? Da, ja imam onaj mali hard koji ide na USB. Dobro. I onda mi je on radio godinama, imam 2 tera na njemu, prepun bukvalno sa tonom materijala. I onda mi je otišao u jednom trenutku i onda mi je neko rekao da samo izvučem onaj mali kao zapravo... I da ga staviš u čitač. Tako je, da ga stavim u čitač, to stavim u struju i onda on vuče struju odatle i radi. Tako da radi dan danas, nekad malo ono kao baguje, malo kasni, ali u suštini dalje su fajlovi... Zna da je na kontaktu. Ali radi. Kako? On zna da je na kontaktu. Svi ti eksterni znaju da... Pa u suštini mislim da mu je falilo struje. Te, brate... Malo ti fali... Brate, vi pijete pivo, ja pijem viski, mislim, čaj od dane. Znaš, i onda kao, u suštini vi gutlje toga, meni ko 6 gutlja toga, brate, 7, 10. A dobro, ti koristiš Sony, ti si heavy. Okej, o tome ćemo kasnije. I imaš, kako se zove? Jako ručica drži ono neergonomsko telo. Jeste, i to je to, mislim. Gdje sam stao? Znaš šta je meni... Pazi, imao sam... Ovako, pazi, imao sam stresnu situaciju sa D700, u tom trenutku meni vrlo stresna. Fotko sam u, tačno sećam, restoran Reka, bio je neki 18. rođendan. Ti bogato, a? Znači, restoran Reka ili Bela Reka? Ne, Reka u zemlji. O, onda nije bogato, šalim se. Ne znam, ja sam iz Leskovca. Kreće sprdnja, bar to. Ide gas. Ja isfotko ceo rođendan i dolazim kući, ja sad prvih možda pola godine od kad sam počeo da fotkam, sam fotku u JPEG-u, otkrio sam RAV i kao samo RAV. Gledaj u mene nadalje ovaj. Da, isključio sam. Ja, brate, dolazim gajbi i ja ovako vidim sve JPEG-a, brate. Mene panika. Kada je to bilo, izvini, koje godine? To je stvarno užas, brate. Tipa, ne znam, užas, brate. 15-a, na primjer. A dobro, vidi. Ja sam ceo rođendan sam fotkao, čak nešto ti malo sprženo, nešto je malo posponeno, imaš na umu RAV je, izvući ćeš. Ja dolazim gajbi, vidim sve JPEG-a. I verovatno, nekako sam ga kliknuo, pošto D700 ima milion dugmića. I samo kada hoćeš ekspoziciju, ti si promenio fajl. Da.
Da, bukvalno, brate, nećeš. Ja sam imao, ja znam, brate, napred ono kod objektiva, brate, klikneš mu i on ti stavi krop. Aha, i onda mu ja samo vrtim krop, razumeš, i onda sam tako kao mahinalno mogao da promenim to. Za RAW i JPEG, ono. Ja sam došao, gaj bi kao, znaš, koja je panika, šta radim? I onda otvorim, reku, to lepo izgleda, brate. Kao, može ovako. Kao. Ne, ne, ja te fotke, bukvalno sam minimalno, ono, ekspoziciju malo da doteram. Pohvalio Nikon, brate. Pa, ne, ne, to, jesam, ja sam, ne, ne, kažem, ja kažem, sam Nikon brate. Mnogo volim. Nikon najbolji fajl ima i za prav. Evo, D300 znači, nisam prodao, ima 350-400 hiljada. Tu je i dalje, D700 sam prodao, D5008 prodao, on je tu ostao na polici. A tu je dalje zašto ne možeš da ga prodaš? A ne mogu dobijem... A, pa to ti kažem. Kilo krompira za Nikon. Dobro. Za njega. A dobro, respekt. Respekt što je tu. Kilo Nikona da dobijem. Respekt što je tu. Ne, ne, tu je i ne bi ga prodao nikada i stvarno mi je bio odličan. Isto kao što ja neću nikad D750 da prodam. Prodat ćeš ga. Realno. Neću nikada, ne, ne, brate. Realno, znači imaš D750, mi... kupio si Z6 dvojko, da? Da. Šta će tebi D750? Evo, to je ono što sam ja hteo da pričam o tome u situaciji žurka i sve to. Znači, dobro. Z6-2 ja njemu ne verujem. Pa ne, on ti nije postavio još pitanje. Da, nije postavio, ja sam hteo da pričam o tome. Čemu treba da pričaš, brate. Priča o čemu želiš, slobodno. Dobro, ajde, D4, priči. Što sam ja nešto skoro vidio na oglasima, tipa D5-ica nešto poprilično jeftino. Ono što je rekao, jebote. Ne znam, brate. Ko, da se vratim na Nikon, brate. Da se vratim na Nikon, što si ti prešao, brate, na Sony? Zbog videa ili... Realno, meni, meni je Sony za video apsolutno bolji mi je od Canona za video. Za foto... Ja mislim da je najbolji hibrid Sony. Šta? Ko je rekao pa? Ja. Evo, montažer se ubacuje. Dođi, bato, ka, dođi. Dođi vamo. Daj nam tvoje stručno mišljenje. Dođi vamo, zagrli me. Nemoj, sedi mi u krilo, brate. Vas je dosta to. Samsung, brate. Sedi Andrej u krilo, dođi. Brate. Tamo ja dovam do WC-a. Dođi. Neću ja sedi. Ostani. Ti ideš u WC-a? Ne ideš. Prvi put montiram file. Ona Z6. Dođi, sedi ovdje, dođi ovdje, smetaš kameri, ajde, odi ded. Pazi, ja sam od Sonya. Čekaj. Bolji fajl od Sonya ima. Lažeš. Respekt. Šta? Z6 dvojka. Ti se ne baviš montažu mošte, svaki druži. Nikon. Svaki Nikon. Me zezaš. Inače, dođi. Ja, jednostavno mora da shvatite to, brate. Ovaj čovjek montira podcast već godinu dana, da znate. Ja montiram dok oni pričaju. Pa ja sam već da. Izmontirao. I montira samo Canonom fajl, tako da ne smije se pita za Sony, već brate. Već izbacio tera ružne reči. Ja i dalje stojim iza toga da je Sony bolji, brate. E, what the fuck? Ne, pazi. Iskreno, za video, pa, meni se Sony bolji, brate, Sony mi se čini bolji od Canona. O, po čemu? Mislim, gde? Kvalitet fajla, opcije, nije, sve, ali nisam merodavan. Najbolji nisam Nikon merodavan. Fajl sa kojim može da se radi nešto. E, nisam najbolji merodavan, Nikon fajl. Ali ono što mi je na Sony, dve stvari koje su mi katastrofa, zbog koje nikada ne bih prešao na Sony. Color. Šta? Color yes. Kože nisam je to, nerealan, brate. Nisam toliko zalazio, je li moraš color? To je ono što ti kažem color za, kože, za, brate, za fotku isto. Color kože, brate, je nerealan, brate. Znači ti dobiješ, brate, od žute dobiješ kožu koju ja nikad nisam vidio na Nikonu, iskreno. Nikad. Znači ti vučeš naranđastu i samo se koža pomera. Žuta, brate. Pieces, bro. Neozbiljan čovjek. Na Sony, dobar, brate, ti vučeš žutu, on ima taj, ima, brate, kožu koju, ne znam kako je dobio, brate, tu žutu. To ne znam, nisam mnogo se istražio fajlove. To je što se tiče fotki, što se tiče videa, malo sam novu u tome, al kida. Kako zovite me. Kida kako vas. Ćao, treniraš. I, brate, kako se zove. Stavimo counter koliko si puta rekao. Da, bit će ono do kraja emisije, jedno 62 puta. Ovo pogodi, brate, dobio iPhone 15 Pro Max. Od Andreja. Ne dobio. Ja nemam respekt. Znači, ali pogodi? Njegov, ali on poklanja svoj. Čućemo se. Moram da idem. Jel mogu ja sam? Ja možem. I to ti je to, brate. I to je to. Jest. Epa super, brate. Jest. Pa dok se skontam šta smo pričali. Za video sam onako kao malo novi i onda još kao istražujem sve to. U suštini dosta sam ušao kao u celu priču, ali brate, znaš ono sad kao lutovi, edit samog videa, da ti sad ono kao, mislim opet to je pokret, to je slika u pokretu, to nije kao ono statično i to je to kao ti radiš na fotki šta god. Tako da za fotku konkretno, iskren da budem kao što sam je na početku rekao, malo mi je drugačiji fajl, nešto mi je to drugačije, dosta mi je teži, kao da moraš dosta onih parametara da menjaš, da bi dobio nešto kvalitetno, nego što to treba da radiš na Canonu i na Nikonu, iskreno. Nisam probao fajl. Ja sam sad skontao kako ide vremenom. Kao sam skontao da ću prodam sam. Malo u levo, malo u desno, yeah. Ne, jer radim, brate, i sa svojim fajlovima i sa tvojim fajlovima i sa njegovim fajlovima, dajem primjer, mislim, sa raznih aparata ono kao radim,
ovaj, i vidim koja je tu razlika, tako da sam tu ono ukapirao kako stoje stvari i sad sam već naučio dosta Sony, ali da je nešto drugačije, jeste nešto drugačije. I pričao sa jednim kolegom, on isto kaže da svi montažeri i ljudi koji rade color, egad s tebi pričam, ovaj, da su svi rekli za Sony da je ono kao, možeš da napraviš ludilo sa njim, ali kaže, brate, za color, ono... Namuči se. Ne, nešto, da, nešto se tu dešava, da. Zašto se meni ne sviđa Sony? Dve stvari i to su mi... Izvini, ovo sam A7S3. Native 2 ISO. Šta je 12800. To je... To je bukvalno. Druže. Apsolutno. Druže. Zato kažem gdje... Šta je to? A7? S3. S3. Da, da, staviš ga na 12800 i on ima ISO kod je stotka, brate. Kako, brate? Žmuriš, ima, brate, ja dupli, vidiš kako. Dupli taj osnovni ISO, dupli native ISO ima. What the na 100 i na 12... Brate. Nije, nije 100. Na šta je? Na koliko? 800 ti je ovaj logo. To je bukvalno čitovanje. 800 ili 640, nisam siguran. Zato što je na prethodnima 800. Nisam siguran da li je 800 ili 640, a native 2, valjda se tako zove, nisam siguran, tek sam počeo da istražujem, 12800. To sam vidio, ja sam se to zaprepastio kao 11000 puno šuma, 12800. Da, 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 da. Staviš mu ispod 12800, ne znam koje je, brate, ono, 10 i nešto, 11. Izbaguje se. Šum, brate, na sve strane. Staviš mu 12800, čisto sve. Pa da. Daj da probam ja to. Pređe s Nikona. I to, ovo zbog čega ne bih uzimao Sonya, u takvim stvarima su mi najveće razlike između aparata. Realno, file je file, RAV je RAV, ok, sad, ajde, rekao si da Sony ima drugačiji, ali zašto nikad ne bih uzao Sonya? Ergonomija mu je očajna, znači leži kao da držim ciglu. Zavisi koji. A? Zavisi koji. Ako mu staviš cage, ja sad uzu cage. Ovaj za... Ne, pričamo o čista power bez ičega. Da, okay, okay. Kad uvatiš realnu ergonomiju u odnosu i na Nikon i na Canon, da, mu je loš. Jest, jest. Znaš, i Nikon jest ima ok ergonomiju, otpadaju mu gume, jebi ga, realno. Jel su ti otpale gume na... Ko na bilo kojom gimbalu, brate. Evo, možeš ti se uključiti epizodu? Evo, sad ćemo. Sad ćemo svirati. Tamo bi i ja, brate. Evo, ja bi. Jel ti su ti otpale gume na D750? Jesu. Znači, posle 350.000 ona prednja guma gde su mi, aha, prstići. To mi je otpalo. Nije ti ovo na palcu otpalo, na primjer? Ne. D610. Ne. Evo i dan danas, brate, stoji. I nije otpalo. Mrdnula je malo, verovatno od vlagi. Od... Meni su, evo, ove sve su mi gume zamenjene. Znači, ovo, naručio evo, sam Sali Express, ali pazi šta sam bio pametan. Biće da je, brate, to do čoveka. A! Koliko ti se znoje, brate, šake ruke, iskreno. Ovo su sve zamenjene, ali pazi, ja 2000, ne znam, 14, 15, 16, ne znam ja, pametan, skino sve gume, acetonom, što god izbrisao onaj stari lepak, krenuo da lepim nove gume. Ko je tebi to rekao da radiš, brate? Pazi, jo, ja zalepim ovu gumu ovde. Ali, ono što nisam skonto tad, da su šrafići za ova vratanca ovde ispod te gume. I onda je on, ja sam ga koristio još jedno dve godine posle bez tih vratanaca. A dobro, to je useless svakako, brate, ko koristi to i dalje. Ali, više nije bio waterproof. Kiša i to. Pa dobro, nisi se kupio sa njim, brate. Da. Bio sam lud. Kad sam skonto da je kao vodootporno, turao sam ga pod vodu po sve. Baš sam bio lud kad sam bio mlađi. Da. Znači, ova guma ovde na D750... To, a, mislim, moraš... Tamo. Znači, ovde, ova guma na D750, ja mislim da to prvo rikava. Brate. Rikava, da. Bukvalno, a ovo ovde postane isto kao ova tvoja plastika što je sad... Shiny. Šteta što nisam poneo moje, brate, vidite. Znači, ništa. Koliko je... Ništa, brate, ništa. 610. A dobro, ali pazi, znači, guma da zameniš ovde 3500, tako da nije to nešto... Pa, ono... Znači, niko je meni tad bio problem da ja nabavim te guma. Druži, koliko ti para imaš, brate? 3500. Evra, brate. Ti bacu ulje D610 ili to je bio D600? Ne, ne, D600. To je D600 problem, i onda su napravili D610, a onda su za D600 ponovili seriju, odnosno menjali nešto. Pa, kako je moguće, brate, da napraviš ti takav aparat da napraviš toliki problem, brate? Ja. Još jedna stvar, zašto ne volim Sony, meni su katastrofa. Brate, meni tačno, na Sony tačno, su katastrofa. Tačno, znači bukvalno, ja nisam mogu sađe, brate. UX, očajan. A šta kažeš za Nikonov UI? Ne volim ga preterano, ali je koristan. Ali opet koristan, nekako znači, je lepši od Canonovog i Sonyovog od zajedno. Od Canonovog meni lično nije, nemoguće, ali je organizovan. Nemoguće. Sony mi deluje nemoguće. Katastrofa. Znači katastrofa. Da. Zato ja nikad neću da pređem na Sony, bukvalno, samo zbog toga. Ali realno priznaj, kad si uzimo Z6 dvojku, razmišljao si se da uzmeš Canon? Nažalost, nisi odlučio. To je zato što si mi ti drugar i zato što si me ubedio za malo, ali imam svoju svest. Brate, iskreno, ortak uzu R5 pre godinu dana, kad sam ja video ono, brate. Zmaj. Ma koji je zmaj, brate? Ja sad uzu A7S3.
samo D750. Zmaj, brate. Pljas, pljas, pljas. Dobro, realno, svi ti aparati su zmajevi. 750 je već malo mislim stari. Mislim da ovde možemo nije da završimo stari, brate, ali, podcast i da kažemo da je to, svi su isti, brate. D750 i... može da ti radi posao još narednih 10 godina. Mislim, pazi, ljudi bre dalje fotkaju sa 6D, ono, kecom i ubijaju. Dobro, i dalje sa 7100. Sa 500, brate. Dobro, ajde, sa 300. Dobro, ćemo pauzicu, a? Pa, sa K310 i Sony Ericsson, brate. Ne znam, ima nešto ispod 300. Nikon Coolpix L120. Ajmo pauza, brate, ajmo. Treba se baci šorkan. Ajde, šorkan. Imam jedno, možda jako glupo pitanje, ali možda i nije. Ti bi možda mogao mi daš kreativan odgovor. Canon, Nikon i Sony, da su neki likovi, kakvi bi bili? Kakav bi ono Nikon bio lik? Opiši mi. A, brate, uvredit će se ljudi ako ja kažem nešto, brate. Dobro, ti si Nikonđija, ti smiješ da pričaš, brate. Pazi, Nikonđija... Ti si najgori. Pazi, realno iznad 100 kila. Nikonđija. Iznad 100 kila. Iznad 100 kila je Nikonđija. Dobro. Znaš koliko ja imam kila? Šalio sam se. Ajmo iz početka. Koje ste imali nepretne situacije? Želim isto i obojicu da čujem. Nepretne situacije na poslovanju. Šta je to za mene? Uf, kad mi Andrej prebaci posao, brate. Sluškaj, kad gledam ko sminče. Ne, realno. Koliko sam dugo pokušao, dok ti nisam prebacio prvi posao, znači, ja mislim sam godinu i po dana trudio sve što se, brate, mi uleti, trudio sam se mu prebacim i nikako da bilo ga dogovori. A? Bilo ti ga žao ili? Ne, dugo mi je kobasice, znači, brate. I dalje, znači, on i je dalje, čovjek, i dan ovako. Danas, posle tri godine, mi duguje kobasice. Znači, kampanja, prebacio mi čovjek da radim kampanju za Grand Casino. Dobro. Ja nisam mogao. Tri godine. On nije mogao, prebacio mene, ja sam to odradio, sve super. Te bra, kad je dobra lova, to se ne odbio. I rekao znači. Sam mu, rekao sam mu, dođem ti, znači, kobasice, pivo i to, da odemo za to. I to se nije desilo već tri godine. Pojavljivo. Ali se zato prijateljstvo produžilo zbog toga. A što on dalje ali čeka? Ja i dalje nisam zaboravio te kobasice. Bez piva. Bez piva. Da, bez piva. Tera kobasice, ro, ro. Ja mu se, znači, skoro sam mu svadbu prebacio dobru i sve, ja mu i dalje dugo. Izvini, ti radi svadbe? Pa, pitaju me ljudi. Da, pitaju. To meni nije jasno. Kako dođu ljudi, brate, sa Instagrama i nađu tebe koji vide, brate, već je šolju i pitaju te, liče, ti radiš svadbe? Pa, brate... Ne razumem, jer već veš, to jest, je li već veš šolja tebra bele boje, brate, pa poncrća na venčanicu, ne razumem. Viste što čovjek meni radi. Ne, ne, stvarno, brate, to... objasni zašto već veš šolja. Već veš šolja koje bele boje, brate, tebi stoji na profilu i dođe neka devojka, mislim, no nije, hate. Nije, brate, to stavlja na story, brate, na profilu ima... Reklamne ono za, fotke, za kola, brate, ima za one torbe, ima za, brate, ono kao malo fashion, malo biznis varijanta, malo ovo, malo ono. Hvala, brate moj. Ništa, brt. Što si je dodo? Što si je dodo? Dodo sam. Ha? Ha? Šolje. Ima i slavina to, brate. Bukvalno slavina, brate. Znači, bukvalno... Za divno čudo, taj post je tako dobro prošao. Ljudima se vece šolja... Kako, ma, ko te pita za prolaznost posta, brate? Vece šolja, pazi, brate. Ja hoću da oženim Mekca, na primjer. A ovo, brate. Dobro, izvini, molim te, brate. Ali stvarno, znači ja dolazim, brate, na Instagram i kucam, brate, wedding, ono, fotograf. I izlazi ti veca šolja. Izlazi mi veca šolja, brate. Izlazi mi veca šolja sponsored by Andrej 3DX. I ti imaš hrabrost da pitaš lika koji slika veca šolje, brate, da li slika svadbe. Ali evo ti, brate, ja na mom profilu imam isključivo kao stvari koje su vezane za modu, za, pa, mislim, nemam kao veca šolje, ali imam tipa slično tvom profilu, ovaj, kao fotki i sve to. I brati mene pitaju za svadbe, za ovo, za ono. Znaš. Ne, brate. Ovaj, i tebe zovu. Yes. I mene zovu. Eto, to je ovaj bi odgovor. Većini, mislim, ne, ne većini, ali dosta ljudi u Srbiji, fotograf, fotograf. Ne, mislim da je samo bitno i ko te preporuči. A i vidi, mislim, zavisno da mnogo od gradova, zavisno mnogo od svega, brate. Ja sam iz Leskovca.
I u Leskovcu, ne, šalim se, pokušam da se skoncentrišem, malo brate. Kao, da te pomazim. Evo ja ću. Iznaskovaci, brate. Ne, pokušam, ne, pokušam. Ja sam iz Leskovca. Ne, ja sam ponosan, ne, ja sam ponosan što sam iz Leskovca. Ja sam htio da kažem, nego pokušam se skoncentrišem zbog njega, ali mi ide loše. Znači, poenta priče jeste ta. U Leskovcu ne postoji fotografija koja se radi u Beogradu. Znači, ne postoji. Ti nemaš magazine, ti nemaš časopise, ti nemaš firme koje će svoj brand, tako je, znači imaš svadbe, imaš proslave, odnosno rođendane, i imaš, nemam pojma, privatne neke zabave i to je to, i u suštini to je to. Pored toga imaš fotkanje za ličnu kartu, imaš štampanje puškica, brate, za klinice srednje i osnovne škole, izvini, brate, da? Na manje formate, veće formate, i to ti je to. I kako ti sada da kao ono plasiraš, nemam pojma gde sam stao, ali u suštini... Kako da plasiraš? Klasiraš. Da, plasiraš, bravo. Plasiraš. Da nemoguće. Klasiraš kao to, da li ti fotkaš WC šolju i sad kao on vidi tebe kao fotografa i on je u Leskovcu, dajem primjer, i on kaže, aha, meni treba vrati čovjek za svadbu i to je to. Njega ne interesuje šta je tebi na Instagramu. S druge strane, on ne zna šta je Instagram. Vrate... Ocrnji svoju ono, rodnu grudu, razumiješ? He's not coming back, pa he's not coming back. Vrati sulicu komšija, gleda ovako na ogradi u fazonu. Pa, a ja baš o tome pričam komšija, brate, gume, brate, koji ima, ne znam, ono, 70 godine, koji ne zna šta je Instagram, o tome pričam, ne pričam o našoj generaciji. Ne, ali mislim, pa, brate, ti si iz Beograda, ti si odavde, ti drugačiju viziju imaš. Znaš, ja kad sam došao ovde i kad sam video kao šta sve postoji, šta se sve radi, za šta je sve potreban fotograf, znači koje sve namene može da ima fotograf, ja sam tek tad video koliko je zapravo ovaj posao širok. Tako je. Znaš, tačno. A da. Sprdam se ja kao ne znam šta je Instagram ovo, daleko od toga. Mislim, pogotovo... Slažem se. Znaš, znači nje... njega interesuje da ti njemu zabeležiš događaj, da on to ima ono do kraja života negde zabeleženo, eventualno u štampi 13-18, što bi rekao Lađo, obavezno. Realno obavezno. Tako je, brate, to je obavezno. Ali jeste obavezno. Ti ako ne ponudiš to, to je GG. Njemu digitala, šta ćemo digitala? Znaš koliko puta sam ja radio neku kao proslavu, svadbu, šta god u Leskovcu, i oni očekuju da odmah sutradan dostaviš slike, da budeš iz fazona kao to ti je to. A ja sam navikao da sve to prođe kroz edit. A, mislim, ni ne znaju da postoji RAW ili JPEG. Mislim, ne znaju ni ovde ljudi. Ispašće da hejtujem šta god. Ovo je daleko od toga. Da hejtujem tu gender, te bukvalno ne znaju. What the fuck, brate, šta ti znaju? Au, brate. Ja sam se trudio da se uozbiljim, brate, ali mislim da... Mislim da, brate, nema smisla. Tako da, eto, više ni ne znam koje pitanje je bilo u pitanju, ali pitanje je bilo u pitanju. Ali pitanje je bilo koji su failovi. Ali ja sam htio da upadnem u tu priču. Da li u Leskovcu, brate, rade, kako se kaže, gender reveal? Da. Brate, meni je to nerealno. Meni je to nerealno, brate, taj gender reveal. Ma mislim, ja znači, sam to ne bi uporedio sa gradovima kao u Srbiji ili sa državama, čime god. Mislim, to je svuda popularno sada. To ti je samo još jedna stvar, brate, da je mogu da angažuju fotografe i to je to, bomba. Brate, a kako si ti... Šta? Kako si ti probiješ, brate, da radiš to? Zamisli ti samo gender reveal fotograf. A brate, kako se on probio da radi WC šolje, brate, slika WC šolje. Da prostiš... I to je bilo sve za ovaj epizod kao Kenny podcast. Da ne kažem nešto loše, ali stalno Kenja, brate, i to ti je to, razumeš? I ono mora radi veće šolje, brate. Perlica, živi dulje, uz kao gol. Ja ću da ću se, da ću se, da brate. Jer ako počnem... A? Čutimo, a? Rekao sam ti da ću te gazim, brate, danas. Brate, fotko sam i pisoare, i slavine, i tuš kabine, pa ne. To je respekt, respekt. A opet ga zovu za svadbu, brate. Opet ga zovu za svadbu. Dođi ti odradi taj posao. Tiro, to je nerealno, brate. A realno, na mom profilu, da sad... Ti si debil koji nisi okačio ništa 3 godine. I sad imaš izgovor što ti je puko hard i sad kao nemaš šta da kačiš. Otprilike. A nije izgovor. Ne, nije izgovor, imam slike da kačim. Znači, ja na WhatsAppu imam slike svojih venčanja koje si mi slao da vidim kakve su i to ništa nisi okačio. Ništa. Imam bar jedno 3-4 tvoje cele galerije. Mene sramota. Što? Voli. Volim da me sramota. Ne, ozbiljno, stvarno. Znači, nemam osjećaj kao da treba da okačim to, jer
Ali čekaj, šta onda očekuješ, mislim? Ne znam šta očekujem, jer ja imam previše posla zbog drugara, zbog poznanika, zbog kolega koji me non stop promovišu. Ali opet treba da update-uješ svoj treba. Kao portfolio, treba, a respekt. Današnji portfolio... Izvini, ovako je bolje. Da. A današnji treba. Portfolio je... Ne, okay. Pa ne, on je da, kao... Ne, okay, ti, ne, kao... ti si Deda Mraz, ti treba da nam daš neke poklone na sred ovde. Mislim, tvoj rad od pre 4 godine i tvoj rad danas, verovatno postoji ogromna razlika u pa gijemu. Ne postoji, nisam promenio nikon. Ništa, vrate. Sam sebi palio benzinu. Ništa, ajmo mi na večer, vrate, na da završamo ovo, vrate, i da... Što sam ja dolazio? Nije, realno. A evo ti sad, kontradiktornost potpuna. Mene ljudi cimaju za 18. rođendane, za svadbe, za krštenja. Meni je to nerealno. Nerealno mi je. Cimaju me. Nerealno. Stignu i malo stignu poruka. Ti non stop kačeš nešto, te vrat. Ti si non stop u nekom svetu svom skroz kojem radiš. Toga, da. I javljuju ti se opet ljudi koji, brate, kao, je, ti radiš, brate, ne znam, sadim, brate, njivu, naš kao. Ali dobro, mislim, tu sad dolazimo do različitih glava. Ali ja njemu, ja pošaljem njegov profil. Koji ne postoji. Ne, ne, postoji, ali su mu slike, ne znam, kampanja za Converse. That was good. Da, i onda njega ne iscimaju, jer treba im, ne znam, neko da fotka krštenje i vide to, ali mene su cimali, ali njega ne. Pa tebe su... I sad je to kontradiktorno, ali vjerojatno mene, mislim, što čekaj, sam aktivan, mislim, pa kao... Pričamo o stvarima gde je evidentno šta je razlika. Razlika je u tome što ti kažeš da on je okačio fotku 3 godine. Da. Ti kačiš materijal svaki dan, da li to bio story, da li to bio feed ili šta god. Da, ljudi vide da si šta aktivan. God, nebitno, aktivan da. Si. Znači ti pričaš, da. Ono što smo pričali u mom prvom podcastu, što sam hteo da vlogujem i sve to. Nemam vremena i dan danas, evo, skoro godinu dana. Skoro godinu dana prošlo, nemam vremena i dan danas za to, ali da se nadovežem. Gde tebe upoznaju preko kamere, tebe upoznaju preko toga što pričaš, gde se krećeš. Da ja... Brate, nema smisla da glumim ozbiljno, brate. Ne glumim, hoću da kažem nešto, brate. Ja sam 25, 24 epizode sam... Niko će mi nabaciti šljaku, brate, ja se ovde glupiram, znači, izvini. Ja sam 24 epizode bio ozbiljan, dragi gledalci. Ja mislim da je red da budemo neozbiljni u ovoj... Ne, jeste, ne, samo ajde čisto da damo odgovor na neko pitanje, to se trudio. Ali pitanje je bilo neprijatna situacija... Ali ako je pojenta da ne damo, brate... Znači, ovo je sad neprijatno. Aprijatno. Ništa, brate, to je to. Hvala ti što si bio sve deo naše priče, brate, Halogenik Postkart. Hvala što ste me pozvali u epizodu. Ništa, brate, ajde. Vidimo se na sutra. Na 50. Da. A stvarno, je ti se desilo nešto toliko neprijatno na fotkanju da si ti bio u fazonu? Brate, da sam ja stvarno, brate, liku i treba da se bavi ovim. Jeste. Što hoću da čujem? Da bi ja ispričao onda svoje, da ne budem, da sam ja lud. Ko voli podcast? Ne znam ja, ne. Ali mi se sviđa, brate. Ne, ozbiljno, znači ja hoću to da čujem evo, od vas. Evo, znači, bit ću iskren. Tebi isto. Imam. Tebi ja sam je pominjao za ovih 25 epizoda. Možda ne, hoću da čujem, brate, ono što vas je dovelo do tog stadijuma, brate, da vi razumete, to jest da shvatite kao, brate, da sam ja zapravo dobar za ovo ili nisam? Desila mi se stvarno jako neprijatna situacija i prvo sam hteo da kažem o čemu je reč, ali prećutaću, ali možda će taj neko se prepozna, mada je davno bilo. Radio sam za jednu agenciju neko slikanje gde sam slikao ženskog modela i sad tad, to je bilo ja mislim 2016. ili 2017. godine sa manjkom iskustva i sad prosto... tim nekim stvarima gde nisam obraćao pažnju na sve te detalje. I u suštini, aj sad da zamislimo, znači kao što nas sad snima kamera, ja sam stavio modela tako da ona sedi i da je njoj ruka praktično ovako iza. Ne vidi se na slici, znači ne vidi se kako sam ja kadrirao, praktično je kao da je bez ruke. I meni je jedan od stilista čega god u tom trenutku toliko ono na negativan ja sam stvarno mi nije jasan pričajte, slušajte na toliko bezobrazan iskren da budem, znači čak i bezobrazan i negativan način rekao kao šta je ovo, kao jel njoj ruka amputirana, jel ona nema ruku, na šta ovo liči. Mi smo inače bili u inostranstvu, neću pričam gde smo bili, šta smo bili, prepoznaće se, gde sam ja razmišljao, znači nikad u životu nisam digao ruku ni na koga, niti kao se razdrao, tad sam razmišljao da napravim neko sranje, brate, samo da bi me spakovali, da bi bili iz fazona ajde druže ti pališ za Srbiju, što pre da se vrati, inače smo
bili 14 dana, to je bio, ja mislim, drugi ili treći dan. Ti si morao na setu. Da. I onda sam, znači ja sam stvarno mogu da trpim jako i da, i da ne znam, tek prvo pitanje. Čekaj, mogu da, da prekinem samo tu? Samo sekundu. Ok, izvini, izvini. Znači, poenta priče je ta da stvarno mogu da tolerišem mnogo. Mnogo mogu da tolerišem. Mislim, svaki fotograf ima veliki prag tolerancije. Tad je mene taj lik izbacio iz takta tako brzo da sam prvi put pomislio u životu da napravim neko sranje samo da bi, samo da bi što pre me vratili za Srbiju i da bi otišao odatle. Nekako sam se iskulirao, nekako sam ono kao prešao preko toga i sve je bilo kako treba. Evo, ovo je prvi put da možda taj neko ko se prepozna ovaj sazna da sam htio da ga ali eto, tako se završilo. Tako da stvarno, možda vama to ne zvuči kao nešto preterano loša situacija, ali meni je stvarno bilo ono katastrofa. A to je to ono što sam ja teo da pitam, brate. Da si došli do tog trenutka. Ne, ali mislim, tebi ne može neko da kaže, ej, Igore, slušaj, ovaj kadar nije dobar, njoj se ne vidi ruka, postavi ovako, onako, da to bude bolje. Ne, nego ovo meni kaže, šta je ovo, kao je ovo ruka amputirana, kao ono, šta ovo liči, jer ona ima ruku uopšte, znaš, sa nekim napadnim i odvrtnim stavom. To je naglas pred svima, da, jasno. Mislim, kao, valjda smo tu da se pomažemo, valjda smo tu da napravimo svako svoj posao da odradi ono na maksimalno profesionalnom nivou i da to bude ono kao komplet fotka, komplet projekat. Znaš, traži je reč, nismo mu je dali. Ništa, brate, ajde, to je to. Znači, pazi, ako je taj lik koji je stilista ili šta god je. Pa nešto, brate, ne. Dobro, dobro, šta god je. Znači, nebitno, no hate, brate, ja ne znam ko si, šta si. Kocku leda, brate, molim. Ali, pazi, ako je on u tom trenutku tu, šta on radi, brate, tu ako vidi da je ta ruka, brate, iza nje? Zašto on ne kaže, brate, e, Igore, znači njoj ruka se ne vidi, brate, zamisli ono kao... Pa dobro, nije bio lik najkolegijalniji, to je to. Tako je. To ti je ono što kao, opa, ispade. Ovaj što... Respekt za stolicu, brate, koja je htjela da naudi. Ej, ako ti nije problem, brate... Neki ledovi mi padaju iz leđa, mater. Bacaš led, poslušnje. Sad će ispere led. Kakav je ovo plan, brate, u Francuskoj, brate, 3000 metara pip... Well, mater, what the fuck? Tužna priča kako je propao Halgenic. Aj, živi, bio, brate. Živi bili za naše klijente koji nisu zadovoljni nama. E, šta ste radili u trenucima kad ste htjeli da totalno promijenite profesiju, siguran sam da vam se dešavalo. Da ste došli do momenta, ono, period 3, 4, 5 mjeseci, razmišljate da totalno se prebacite u drugu branšu, i šta vas je sprečilo u tome? Pa ono što se meni trenutno dešava. Pao sam godinu na faksu. Ne, šta vas je vratilo? Šta vas je vratilo kao fotografiju? To je pitanje. Aha. Pa ja ih nisam imao. Imao sam samo momente gde me... Ja sam imao, mogu ja da kažem. Sam bio pritisnut svime, pa mi se nije toliko radilo, ali nisam imao misli da menjam profesiju. E. To nisam imao. Imao sam ja. Simo ti? Ne, ne, ti si bitno. Ne, ne, ti si imao. Ne, znači, zato što ja koristim Nikon, ja sam te ono, znaš... Te, brate, ti sad, brate, ja tvoj fan sam, brate. Kilo gore, kilo dole, brate. Pusti sad onu pesmu. Ne, ozbiljno. Znači, ja sam u svakom trenutku svog života, brate, imao ono, situaciju da ja hoću da promenim profesiju, sve to, sve sam probao, ali na fotografiju sam se non stop vraćao. A šta si sve? Sve sam probao, znači gaming, sport... Nije gej, nego gaming. They had me in the first call. Pa ne. E, mogu ja da izađem s ovog podcasta, brate? Ne. What the fuck? Kada uporade, brate, 24 epizode prethodne. I ovo sad, druže, ugasio si ga. Kakva monetizacija, brate. Bilo mi je drago što smo se družili ovih godina dana. Kakva monetizacija, brate. Nema ništa od toga. Čekaj da se čuvo pivo. Okej. Ne, za tebe više nema, samo ovo kričilo. Sve sam probao. Znači, apsolutno sve. I streamovanje, i YouTube-ovanje, i... Gamingovanje. Gamingovanje, i sve sam probao. Gaminglovanje. Ali konstantno mi se vraćalo to fotkanje. I to je jedina stvar u kojoj ja... I dalje na Nikonu, brate. Te, pa zato imaš te misli crne. Znači, kad meni kažeš, brate, da ja trebam da radim 8 sati, ono, smenu. Negde u nekoj IT firmi, pošto sam ja kao IT neki stručnjak. A ja, IT. Daj Bože. Žive li u sto? Sad sam popio. Ne, veze, popio opet. Ajde. I
dolazimo do tog trenutka da ja, brate, radim fotkanje od 12 sati. Znači ja se vratim kući kao da sam radio 2 sata. A da. I zbog toga sam ja zavoleo fotografiju, jer sam ja skonto, brate, da meni 12 sati na fotkanju nije problem. Dolazimo do tog trenutka da sam ja došao do nekog levela i to je ono problem u mom životu, verujem da će da se i neko nađe u ovom problemu mom, da dođeš do nekog trenutka i kao treba da prebaciš malo i da si ono na najvećem nivou, ali ti si u fazonu, ajde ipak ja da probam nešto novo. E, to sam ja. Ali sam se uvek vraćao na fotkanje, brate, jer kao to mi ono zanimalo, znači sad sam ja na fotkanju na tom nivou, realno bolje sam od tebe, koristim Nikon, OTP. Kome su se čula creva sad upravo te filmi? Meni, teo sam da ono, znaš, izbaci sve iz sebe, brate, ali kao ajde, family friendly, brate, ono. Ajde, no. Zdržimo malo, zbiljati. Sam se čuo žubor, brate, i kaže, brate, dobro. Znači, svuda pođi, fotografiji dođi. Da, u suštini, znači sve što sam uradio u životu, uvek sam se fotografiji vratio i to je to. Ok. To je ono što me interesuje. Da i dalje. Super, da. Lepo. Like. A fail neki ili si imao? U kom smislu? Neki fail na fotkanju sa klijentima, sa ljudima? Jesam. Znači to je ono, brate, kad dolazim na fotkanje i sad, pošto meni je već usađeno u glavu, brate, da ja dođem na fotkanje, ubacim novu karticu, format, da bi se to slalo i da ne bi dobili fotke ono pred 30 dana. I odradim fotkanje teoru u gradu i dođem u restoran i kao, ma neću da ubacim novu karticu, brate, nego daj da, znaš, kao ja, znaš ono, fabrički, cap, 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 izbrišem sve fotke. Koje još nisi ni poslao ni tišta. Tako je. I dođe majka, brate, od slavljenici i kaže, ja se nadam da, brate, da ćete fotografije završiti u naslovnoj strani, ne znam, negde gde, kao, ti si nju držao 2 sata. Ovo će tamo držao u kanti. Vecu u kanti. Pazi, znači, to meni kaže majka od slavljenice, a ja u glavi, ja, brate, više te fotke nemam. A što si uradio tamo? Pa smejem se. Brate, ja mislim da ova emisija ne treba da izađe, brate. I neće ga zvati niko više posle ovoga. Ozbiljno. Ona kao dobro je fotografija. Dobar je dečko, dobar je dečko. Ali to slavljenica zna. Sve vreme ona to zna da te fotke više ne postoje. Ali ne smije priznati majci. Zna, ali mama ne zna. I to je meni ono što me najviše boli, brate, što mama ne zna, brate. Jer mama one love, brate, kapiraš? Znači, ono, mama je sve. Rekao, mamice, da vam kažem nešto. Ja rekao, bukvalno završit će, ne znam, ono, New York Timesu, brate, znaš, ono, kapiraš, a ja u sebi, ono, druže, ti nemaš te slike. I šta si radio na kraju? Ti si išao delete. Mi si naplatio to? Pet glava, druže, pet glava. Kao uzo i bakš, Kićanović, dobre fotke. Au, brate, mo nema veze, preko, nema veze. Kao, ma šta ćeš? Mo nema veze. Ja sam vas zabavio, znaš. Au, brate. Bilo vam je lepo sa mnom. Te, brate, tebe možda šaljemo ko maskotu, brate, ono na Batman da budeš, brate. Ne, Spider-Man, te vrlo, respekt za Spider-Mana, brate. Znači, ti treba ceo život da promeniš da budeš Spider-Man. Nebitno. Izvinim. Da, ali znaš šta je fora? Šta si rekao, gospođe majci? Što sam ja, brate, sa programom vratio 40% slika. Znači 20 fotki. Odabir. Ne. Znači, što su bile, da kažeš, i bolje nego ove što su postale pre toga. Meni je pa drago. Pa ti si praktično trebao da kažeš da ti nisi izgubio fajl. Ja sam morao da kažem, jer ja moram da budem iskren. Se izrotiram malo, pošto sam ka njemu, a? Aha. Komuniciramo, šta ti? Ne, ozbiljno. Znači, ja sam morao da kažem, brate, odmah na početku. Windows. Shutdown, brate. Ne, ozbiljno. Ubaci u montažu to, brate. Kako se vidi Windows? Skruži. Jo, Bože. Ovo će da ima 25 pregleda ukupno, brate, za 2 godine. Ne, ozbiljno, znači to je ono jedina stvar koja me stvarno u posljednje vreme, u posljednjih 2 godine, brate, da kao u fazonu, šta radim ja, brate? Nego to je ono bilo,
fabrički, jer radim, brate, to što radim posljednjih godinu dana. A što se Bata zapitao, što radim, bre? Mislim, došao ga pita kao, kako je, je li bio okej posao sve kao fabrički? Fabrički. Fabrički. Znači, ja sam fabrički došao tu i uradio sam, brate, ono, delete all, brate, zašto ono... Ctrl, alt, delete, brate, lagano. I sve vreme, brate, ja sam... Ja, verujte mi, brate, da sam ja 4 sata, brate, dok sam još bio tu, ja sam sve vreme fejkuo da sam ja srećan, brate. Sjera, to mi se desilo, brate, šta da radim, brate? Ja sam na kraju... Plače iznutra, evo, ide kepi. Znači, stvarno, to je nešto, brate, što nije, ne znam... one time job, brate, što ne može da se ponovi. Bukvalno to može da se ponovi. Pa posle ovoga neće, brate. Šta mu se ponovi? Rođendan? Rođendan se ponovi. Da, znači slikanje, ono, sanjenice. Gospodje, možete vi sutra praviti još jednom 18. rođendan ćerci, molim vas. Ne, ali ne, sve slike sa tog rođendana su bile tu. Samo to slikanje pre rođendana, znači... A, pa to tek sad kažeš, brate, prošlo 20 minuta, brate. Pa, eto, to je... Pa, ja tamo mislio kao izgubio si, brate, sam materijal. Ne, ali, brate, to su ozbiljne slike, brate. Verujem. Pazite šta se meni desilo. Moram budu ozbiljni. Pazi ovo, ja tad imam, tipa, 16 godina. Naprimjer, bilo 17. Mislim, 16-17 godina. A, zove me, pazi ovo... Hoda, brate. Hoda. Matur si već sa 16, brate, šta pričati? Znači, klinac ono mali, zove me Ćale, koji tad radi kao konobar na Kalemenskoj terasi, zove me da fotkam rođenje sina vlasniku Kalemenske terase, Madere, svih tih restorana, to je grupacija restorana, i treba da idemo... Kako su, brate, onda ovi umjesto tebe radili, brate, tu terasu? A da, ti ne radiš svadbe. Šta? Tegu šolje. Vece šolje. Pazi ovo. Znači, pazi ovo, idemo u klub književnika. Sve na note, to? Onako. Znači, restoran baš onako na note. Vlasnik restorana slavi rođenje sina. Hodaš na notama? Ne znam, ja hodam na notama. Vrati. Pa ne razumem. Kad hodam, ne zastajkujem. I pazi ovo, ja se pakujem, ja se brzo pakujem. Bukvalno je bilo fazono, dođi odmah. Ja se pakujem, dolazim, seo sam taksi, došao sam i sad ušao sam u salu. Band, ceo. Ja tad imam ovde lepotana Nikona D300, koja je krop. Ja stavljam 50-icu. Znači, tek sam došao. Već su svi ono male cirke, kreće party. Ja stavljam 50-icu, stavljam blic i odjednom grli se 155 ljudi. Znači, 15 ljudi se grli, a ja sa 50-icom i na kropu. Nisam ništa podesio. Okinuo sam dve fotke koje su ono obe tamne. Imaš njih dvoje u kadru. Znači, i pazi sad ovo. Ja došao tu, a Ćale je taman završio smenu i došao tu. Sa njemu i tu zna kolege konobare. I kao došao je. Ja vidim, još vidim i Ćale ta iza. Ja klinac. Ja kao, šta ću? I ja krenem unazad. Da se odalje. Ja pričao si mi ovo kad smo... I ja se, ja ne znam, sam pričao u podcastu. Ja, vrate, lažno. Šta da me kaj ja ne znam, lažno. Come on, man, what the fuck? That's the thing. Ajde. Ajde, rebatori. Ajde, rebatori. What the fuck is this, bro? What in your body? Te, brat, prekidaj ga kad pričamo ti i ja, brat. Lađe, možeš iđeš s kadra, molim te. Imam prvu epizodu podcasta. Ajde, rebatori, ajde. Igore, dobrodošao u Kalogenic podcast. Hvala, brate. Bolje te snašao. Živi. Ao, brate. Ne prosipaj mi po studiju. Prosipam po sebi. Ja propadam ceo život. Gde Lukica radi propadu? E, ali šušti zvuk ceo, Mateja. Super! Ne znam šta se desilo. Jel si prosto po mikrofonu? Ja, brate, nisam prosto po mikrofonu, nego po sebi, brate. Elem,
ja idem, brate, jedan, drugi, treći korak unazad. Jesam to pričao u epizodi prvo ili... Mislim da da, brate, moguće, zašto smo pričali kao nekom failovi, blamu, da, da, nešto, i mislim da, si to, mislim da je to ta priča, nisi rekao gde je, šta je, ali, a, ali i, prepoznajem. I ja korak, dva, tri unazad i u konobara, konobar s belim rukavicama, ajncer, pun vina, šampanjca, na sred sale. To je to. Direkt u njega ceo ajncer pada, sve se poliva, muzika, ono, viš kako su, nastavili su sviraju, ali su utišali. A ti? Ja ne znam, ja ovako, svi, znaš kad svi su pogledali u mene... A ja u zemlju da propadnem, brate. I vidim, a pogledam... Pogledam Čale... Pogledam Čaleta iza. A Čale ovako, brate. Znači, to su mu sve kolege. Svi, a Čale ovako, samo ovako. Šta da mi kaže? Tebra, lik nije ispustio najveći... ajncer dok nije video tebe. Znači, za cijelo život, brate, dok brate, je radio, brate. Meni, ja sam, život mi je propao u zemlju u tom momentu. Brate. Ja propadam. To je znači, ja propadam. To nije... ja propadam cijelo život. Ajde. Vidite vas dvojica, slobodno idete. Brate, ja lik propao. Šta realno ne biste nikako nikada fotkali? Sahranu. A imao sam ponudu. Jesi imao si ponudu? Jesu. Ja sam to radio. Da. Gasi, brate, ajde, gasi, brate. Stani. Gasi, brate. Ja sam mislim, ne, čekaj, moram za trenutak. Znači, neki ljudi će ovo da shvate možda pogrešno, koji su htjeli da angažuju nekog da im fotografiše nečiju sahranu, nekog bližnjeg ili kako god. Ovo, tako da nije u redu da, ne, sad stvarno nije u redu da se smijemo na tuđi račun. Ali to je skroz korektno. Ali meni je to kao fotografu bilo, brate. Ja ne mogu. Ja ne mogu da zamislim sebe da kao... ja znam sebe kad radim. Ja kad radim takvu vrstu, odnosno jebika sad kao takvu vrstu. A brate, ne znam kako ali da uporedim, da ne zvuči razumem, pogrešno. Ja razumem. Kad radiš razumem proslavu, event, isto kao neki događaj koji... Ali brate, tu koji... su ljudi srećni, zabeležiš neku lepu. I ovo je događaj. Nažalost, loš povod. Ja sad kao zamislim da trčim oko nekog kao i da fotkam to kako bi fotkao kao neki event proslavu. Malo, brate, zvuči... Evo, loše. Naš... S druge strane, ja kontam onu stranu, pola ljudi je, ne znam, preko, pa neko hoće da... Mislim, glupo hoće da imaju taj moment. Ali, ja sam sebe, da. Meni malo prebilo smiješno. Ali ja, baš, ne, ja baš to ne bih kritična mogao... Kritična tema, brate. Ne bih mogao, nema sile. Pritom, ja mislim da bi se ja rasplakao. A šta ti ne bi fotkao? Znači, kad si već ovo fotkao... A mislim, on ne bi već se šolje, ali mora jebi ga. E, ali stvarno, sad, brate, da ne zvučim ono bezobrazno ili šta god, bebe, brate. Mm, ne bi to mogo nikad. Nikada, brate. Nikada, jer ja nemam stvarno strpljenja. Kogod da hoće da me cima kao tebe za fotošolje. Fotošolje.rs. Ja stvarno nemam strpljenja za to, brate. Tako da, to nikad, brate. Nikad ne bi postao ono fotograf koji fotka bebe. To je to. Jeste to naporno. Ja imam drugaricu koja to radi i stvarno, jer brate, kad da vidim koliko se ona... Ko to radi, brate. Ovom prilikom, znači. Tatjana Biberče iz Leskovca. Ovaj, kad god vidim ono koliko se ona posvećuje tome, koliko kao... Je to poznato, brate. E, pa kažem ti ja, brate. Kontraš da ne bi ti mogao toliko budeš posvećen. Brate, ja kad vidim nju i kad čujem od klijenata, evo, skoro sam, moj kum je dobio ćerkicu i ovaj, ona im je fotkala bebu. On mi pričao koliko tu detalje ima, koliko se ona posvećuje da ona uspava bebu, da je mazi, da sve to namesti kako treba. Znači, to je bukvalno posao 3-4-5 sati. Vrlo delikatna tema ono, za fotkanje. Znači, toliko stvari što kaže, ona je prvo ono... Da oduzmeš. Kako zove sad, dobro sam sestra, patronažna. Aha, da. Toliko stvari mora da zna o bebi. Ja sam, drugar je skoro dobio dete, fotko sam, tipa dalje, bebica imala 2 mjeseca, na primjer.
Ja bre, nisam znao šta radim sa njom, znaš, kao da je ne povredim, da je namestim brate, nogicu. Brate, ja ne smijem da uzmem bebu u ruke, ono, kao da je bukano, držem i to, a kamoli da je postavim sad kao nešto spavka, da ovo, da on, mislim, to mi je stvarno... Ne, ozbiljno i... Meni je to respekt za te ljude koji to radi. Bukvalno respekt, ja se izdvajam iz tog sveta, brate, vi radite to, e to je ja što neću to, nikada radim. To ono, fotko sam, ali baš da ne bih mogao, nema, da ne bih pristao nikako, ne, ja bih pristao, ali evo, ako pričamo o tome, ja bih bukvalno zvao ovu drugaricu, brate, da mi ono namešta bebu, jer, brate, mene, kažem, strah me da je držim, kamoli da sad kao nešto da postavljam uglove, poziciju, znači kao kako ruke, kako noge, šta ovo, mislim, to mi je. Da, tu ima toliko stvari koje mora naći, uvijek nisi postao ujak, brate, ili stric. Jesam, postao sam uvijek. Znači to onda ima malo. Malo neki priče, brate. Znači ja sam fotko svog Sestrića. Ne, fotko sam ja, ali na nivou okay. Fotko sam ja, ali na nivou sad kao ono kako je mama postavi, pa sad kao da, to. Ali da ti neko sve uradi. Ali da ja radim nema to šans. Kao i da imam one nema kao šans. Male kolevke one. Čak ne mogu ni ona, ako pričam sad poslom, ajde ovo sahrane i mogu nikako. Poslovno okay. Isto decu i ne bi mogao ona dečija novogodišnje fotografisanje, mislim da ne bih imao živaca za to. Da. Pa mislim, znaš šta, to je postalo sve industrija koja... To je fenomenalna industrija. To radi, to je brate, to je poslovno odlično. Imali vi ljudi ne verujete koliko to u Kraljevu, brate, znači odakle sam ja, opet, odakle welcome. Odakle sam ja. Nisam morao da... Nema, lupit će nam ono, copyright. Ali da, znači to u Kraljevu radi, tači. Brate, 300 na sat. Znači, to ti svuda radi 300 na sat. Svuda ti radi 300 na sat, brate. Samo se, ali eto, verovatno, ja na primer, ti ne fokusiraš na to ovde u BG-u, pa se... Ja, na primjer, možda... sebe ne nalazim, ne pronalazim se u tome, brate. To je to. Da, nema šanse. Nema šanse. Znači, ako me neko pita, brate, da ja to radim, preporučit ću ti nekoga i to je to. Eto, to je tvoj odgovor. A kaži mi, brate, kad bi fotkao veca šolje i to... Kako bi pristup imao njima? Kako bi im namestio... Dasku. Kotlić. Dasku. Ti bro, zamisli, brate, mora da napravim jednu fotku bez daske i jednu sa daskom. A pazi. Šrafciger. Realno, da li bi... Andreja, brate, da podiže dasku. Da li bi fotografisao 300 proizvoda sanitarija? Ozbiljno razmisli. Ne, nikad. Ozbiljno razmisli. Znači, to je još jedna mislim, stvar. Da. Nakon, brate, fotkanja beba, fotkanje proizvoda je nešto što meni ne ide. Ne, jednostavno ja se ne sporazumijem sa proizvodima ali koji neko imaš, pričaju i tu imaš stilistu na neki dobro, način dobro, ljudi proizvodi nego hoću kažem why are you laughing bro znači come on znači ako ja nemam brate nešto da nešto pričam brate ja nemam sad tu da radim ja da ne znam da se sađam da ti šolje odgovara kao zamisli para pusti vodu brate pusti vodu da mi se vidim već se šolju i Andreja koji priča možeš ti to pogledaj me možeš ti to fotkaj daj mi levi profil poziv bolje da uradim 10 klikova nego da uradim tu jednu fotku biti mogo recimo 300 proizvoda sada tako neki za dobre pare da iskreno nema šta, brate. Pazi. Mislim, iskreno, ovako sam mi kažeš da mi daš neku cenu kojom ne bi bio zadovoljan, a da znam, mislim, znam koliki je to posao. Ogroman. Znam, brate, ono što sam vidio, to što ti radiš, brate, mislim, svaka čast. Iskreno, tu bi... To ne razume ljudi, izvini. Tu bi a ulogu... A to ne razume ljudi šta on radi zapravo. Tu bi ulogu igralo isključivo Kinta. Kinta. Da. Ne iskreno. Ljudima, iskreno. Znači, fotka za web shop na beloj pozadini. Delo je kao nešto što ono najmanje treba da plate, jer delo je naj... Pa da, kao bela pozadina. Simple. Kao bela pozadina i ti kao klikneš, postaviš stativ, aparat. U stvari mi je lađo popio pivo, razumeš? Da. To je mnogo lakše, brate, nego što si ti uradio to. A to ne razume ljudi, oni misle da si ti došao da klikneš. On te sad spustio, razumeš, to je mnogo lakše nego što si ti to uradio. Ne, oni misle da te, brate, ti dođeš da klikneš. Da li imate neku opremu koju ste kupili i da vam realno skuplja prašinu, brate? Nikona, brate. Evo ga, vidi ga. Sve o prašnju. Teoral, majke mi posjećaju ti sliku, ono. Teoral, sećam se prašnje ovo trenutno. Pa, what the fuck, man? Donem prašinu. Ovo, brate, koji... Realno. Ovo je baš jak disrespect, brate. Ne, nikako, brate. Ne, ozbiljno. Šta, realno, je li imate šta neki si kupio, komad? Brate, ali realno, da mene ne hejtuješ te, brate, moju rasu. Šalim se, imam, brate... Znači, ozbiljno.
imam, a da više skuplja so nego, brate, prašinu, to je GoPro. Ovaj, koji koristim isključivo pod vodom, i to morskom, i to je to. I a u zadnje vreme... Uspešno si ga oprao. I u zadnje vreme, brate, blej, pa jednom, ne znam koliko meseci. Ali mislim, iskreno, ni nemam nešto uslova da, da ga koristim, zato što mi jer je kao... Jer Srbija nema more. Šta? Jer Srbija nema more, to rekao. Da, au, brate. Ovaj, tako da da, imam GoPro, imam stativ, tripod. Dobro. Za kameru koji jako retko koristim, ali kad mi treba, treba mi ozbiljno. Da, ali to je baš retko. I imam, brate, imam. Pa mislim je to to, ako se setim ja čekaj reću. Lazare. A šta imam u dopreme da ne koristim? Da, sve. Tvo, jade, 200 Pro. Znači, pazi ovo. Pozajmio je od mene pre jedno 3 mjeseca. Znači, ja ne znam da sam ga jednom iskoristio, ali dalje je kod mene. I svaki put I kad mi je neko fotkanje gde mi treba, ja se već pakujem, već je ono, za sat vremena treba budem u lokaciji, i ja da spakujem i ja se setim da mi nije tu AD200 Pro, jedno mu pošaljem voice gde mu kažem svašta nešto ružno. A brat moj, van Beograda, lagano. Znači, i kao... A ne. 3 mjeseca mi nije vratio AD200 Pro. Hvala Bogu, pa sam imao drugu opremu s kojom da pokrpim to. Ali, evo, u moju odbranu, ona LED tuba crvena što je iza je od Filipa Đorđevića, mog dragog prijatelja i kolege. Ej, isto je 3 mjeseca kod mene. Treba mi za sutra. E, pa ne može, to nije moje, brate. Filip Đorđević, ovo ćeš da katuješ. Ne, ozbiljno, znači, jedina stvar što sam kupio, a da, je, da mi je useless, je Yongnuo trigger i retriever. Isto. To je tebra. Kako retriever? Zlatni. Pa da. Štok tebra. Šta ti je? Šta ti je? Pa retriever. Receiver. Ali retriever. Je zato što je justro, brate. Nemojte kupati Yongnuo, brate, jer realno bolje da date 20 euro više za brate... Godox. Jel' tako? Brate, ovaj, ovo kida pozadi. Iskreno. C500R. Ne, ozbiljno, brate. 300. Znači, bolje da date 20 euro više, brate, da kupite Godoxa. A, ja znam. I da 300. Na duže staže... Staze. Možda, možda i greši, možda i greši. 500, 500. LC500R je iza. Da, jesu. LC500R. Znači, možda i greši, možda je 500. Svi što želite, brate, da unapredite svoju fotografiju, a koristite Nikon, slušajte mene, nemojte da kupujete Yongnuo. Nemojte kupiti Yongnuo, nego kupite, brate, za 20 euro više Godoxa. Godox, da. Aj, živjeli. Ajde, brate. I tad sam kupio Canonov Blitz i tipa duplo jeftinije bio Yongnuo, onaj trigger. Ne, ne, nikako. I kupio nikako, sam njega, brate. I pazi, kupio sam i Yongnuo Blitz. Taj Yongnuo Blitz, taj Yongnuo Blitz nije 605, 600, 600 tka. On je kopija 600X-a. Dobro. Šta i, god? Nebitno, Canon Blitz. Šta god? I, šta god bukvalno, i pazi, ta dva... Šta pričali, brate? Ta dva tako skupljaju prašinu, brate. Znači, imam Godoxov Blitz, imam Canonov Blitz, imam Yongnuo. Ako može reži, molim vas malo tiše. Mi snijemo ovdje. Mislim, mi ovdje radimo podcast. Ajde, dođite vamo. Boli kuo. Tako da... To mi baš skuplja prašinu, brate. To, to je bukvalno ono respekt što treba da ti skuplja prašinu. Mogu ja da izmontiram ovde malo. Može, brate. Izbaci mene, molim ti, iz podcasta. Šta? Vreme, brate. Ja sednem umjesto tebe. Mijau! A, šta, ili, ili? A, Windows mutno, ili Mac? Windows. Ken ili Sony? Windows. Log ili Color? Windows. Lik radi za Windows, what the fuck? Čuči, ne vidiš se u kadru. Da, čuči, wow. Čuči. Ljudi, srećna nova godina, srećni praznici. Mi smo ovom epizodom obeležili i godinu dana Halogenit podcasta. I prvi gost. I ovako, molim vas. Molim vas. Prvi, da predstavimo. Nikola koji montira podcast. Nije Mac, brate. Okay. Jovan koji je za kamerama. Igor koji je prvi 25. gost.
moj dragi rođeni brat Matija koji je tonac. I ja, ne bitam. Lađo! Lađo! I, molim vas, Igor koji pravi thumbnailove za sve epizode. Ljudi moji dragi, srećna godina, srećni svi praznici. Uživajte nam i vidimo se, preskačemo sljedeću epizodu, idemo na mali odmor, vidimo se 30. januara u sljedećoj epizodi. Tako da, pozdrav! Pam, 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 pam.